pozdrav, dragi drugari, i dobrodošli u novi podcast. Nadam se da ste dobro i da ste uspešno startovali ovaj dan koji je pred vama. Moja divna gošća današnja je Ana Brzaković i velika mi je čast i zadovoljstvo što ću danas da popričam sa njom i što ću imati prilike da je ugostim. Draga Ana, hvala ti puno od srca što si pristala da budeš naš gost u ovom podcastu Putem uspešnje. Hvala tebi, Aleksandre, meni je baš drago da se družimo. Ja bih otvorio ovaj podcast sa pitanjem na Instagramu, ko je Ančica? Da, pa ja naravno, sama vodim svoj Instagram. Sada, ako treba da se predstavim, ja obično ne volim da se predstavim po onome što radim, zato što mislim da ljudi su mnogo više od svojih titula na poslu, tako da mogu da kažem za sebe da sam osoba koja je vrlo radoznala, koja voli da čita, istražuje, da se smeje, da putuje i da uživa u životu, jer smatram da smo svi ovdje došli da uživamo i da pronađemo ono što je naš talenat koji treba da damo svetu i da onda kroz taj svoj posao i taj talenat koji delimo zapravo uživamo. Potpuno se slažem sa tobom da nas ne deli te titule i iskreno ništa i ne znače te titule. Evo, ja ću da ti se predstavim. Ja sam pčelar, eto, ukratko pčelar, volim pčelarstvo, osnivač sam Simamed brenda i buduće naše online samos akademije. I zato mi je puno drago što si naš gost u ovom podcastu i namjerno smo oslovili ovaj podcast Putem uspješni zato što želimo da dobijemo neku vrednost od svih naših pravih predavača i mi smo pronašli u tebi taj dar u etnoselu i jednostavno smo želili da te ugostimo. Još jednom hvala što si gost u ovom podcastu. Molim, hvala tebi na pozivu. Koji je presudni možda faktor koji te doveo do tvog fenomenalnog uspjeha? Pa prvo imam sad tu jednu ovako zvezdicu, zato što je uspeh relativna stvar za različite ljude i mnogo je važno da svako za sebe odredi šta smatra uspehom, zato što je nekome uspeh upravo, ne znam, ta možda neka titula na poslu, gomila para, neki status, neki besni auto i tako to, nekome je uspeh, ne znam, da ima dovoljno slobode i da može da živi regularno, nekome je uspeh da ono, ima velikobrojnu porodicu i ostale stvari, tako da jako je važno da svako prvo odredi i zna šta je uspeh za njega i da onda radi na tome da on bude srećan i zadovoljan i sebi uspešan, a to ne mora nužno da znači da će ga sada i svi u društvu posmatrati kao uspešnim, jer mi sudimo drugim ljudima na osnovu onoga što je naša definicija, a ne mora da znači da je i tuđe. Tako da ja možda uopšte nisam uspešna za mnoge ljude koji drugačije definišu uspeh i generalno je to nešto čemu se uvek teži. Mislim, šta god da ti ostvariš, uradiš, uvek ima nešto još dalje i uvek ima još nešto što hoćeš da uradiš, ali mislim da sam na dobrom putu i mislim da sam prilično zadovoljna trenutno svojim životom i kako nam organizam. Slažem se u potpunosti sa tobom i ja imam drugačiju definiciju uspeha i meni uspeh nije brdo para, skupi automobili, niti šta. Meni jedini uspeh ono jeste da živim svoj stan i da radim ono što volim i što me istinski ispunjava i zato sam i upravo i naslovio ovaj podcast Putem uspešnih, jer jednostavno volim da ugostim ljude koje rade posao koji vole i jednostavno koji uživaju u njemu. Tako da sam siguran da ti uživaš u svom poslu i da voliš ono što radiš i to si jednostavno podstakla na samom seminaru koji se održa. Jeste. Moje sljedeće pitanje. Seminar u etnoselu, spomenula si razmjenu studenata i koliko je to u stvari bilo presudno za tvoj jednostavno neki uspeh, iskustvo možda, jezik i da li bi možda nešto više od toga, pošto sigurno dosta studenata zanima upravo ta razmjena. Da, pa mislim da treba svako da ode da živi u inostranstvu neko vreme, znači ne da ode turistički, jer turistički odemo svi u nekom trenutku na par dana, ali da ode da živi, zato što to mnogo širi vidike i zato što cela ta
drugačija kultura, drugačiji način života, menja način na koji razmišljamo i posmatramo svet, jer vidimo da neki drugi ljudi nešto rade drugačije, pa onda to može i tako, a nama to uopšte nije palo na pamet. Ja sam bila na dva programa razmene i da isto bih htjela da kažem, na primjer, studentima, i pošto živimo u zemlji koja nije previše razvijena, i onda sad neko ko sluša može da kaže, ali znaš, nije to, ne mogu svi, nije to tako lako, i mislim, skupo je i studirati u inostranstvu i skupo je putovati generalno, a kamoli ići na neki period da živimo. Međutim, baš zato što živimo u slabije razvijenoj zemlji, postoji toliko programa i toliko stipendija i toliko mogućnosti, pogotovo za studente i u periodu dok ste studenti, koje možete da iskoristite i da odete i neko vreme provedete napolju. I sigurna sam da, kao ono što kažu, svaki put kad se vratimo, sve ostalo isto osim nas, mi smo se promenili. Tako da definitivno su to, ne postoji zamena za iskustvo, a kad prođete kroz određeno iskustvo, pogotovo koje je skroz drugačije, jer je na drugom mestu, u drugoj kulturi, u drugačijem okruženju, vratite se potpuno drugačiji, i to ono ima odličan uticaj na ceo život nakon. Kako je došlo uopšte do kreiranja podcasta, možda tvojeg podcasta, Kako sam na gostu? Eto, to je meni, ono kad sam video, jako me podstaklo, zato što sam ja baš tada mislila da te kontaktiram, da snimimo, i onda sam video da si organizovala svoj podcast Kako si na poslu, i kako uopšte nastao taj podcast. Jednostavno, meni je toliko zvučalo zanimljivo, verovatno i drugim ljudima, pa ako možeš da nam otkriješ kako je nastalo to Kako si na poslu. Da, pa ja taj projekat zovem svojim passion projectom, to jest projekat koji vodim iz strasti, iz toga što sam svesna važnost te teme i važnost da se više govori o tome kako se osjećamo dok radimo i kako smo, a ne samo kako radimo posao, zato što nismo roboti koji treba da samo odrade 28 taskova danas, nego treba da se osjećamo dobro dok radimo, treba da uživamo, da se smijemo, da budemo ono u dobroj atmosferi. E sad, ja sam naravno kroz svoje iskustvo, kada sam počinjala karijeru, imala dosta pogrešnih uverenja koje su me odvela u to da sam stalno radila i trudila se, a nisam nikad nije bilo kraja poslu, mislim, što je možda i normalno, jer poslu nema kraja. Na nama je da vidimo, da postavimo određene granice i da odredimo prave prioritete i slično. Ali ja sam baš doživjela burnout i baš sam bila umorna i baš nisam bila dobra ni za sebe ni za druge. Iako sam bila na mestu sa niskim samopouzdanjem, i koje je bilo onako vrlo teško za mene i psihički i fizički, jer burnout ima i psihičke i fizičke posljedice. I onda kada sam krenula da se lečim i da o tome učim i da čitam i da istražujem, shvatila sam koliko se, mislim, počela sam da pratim neke ljude u inostranstvu koji dosta pišu o tome i obrađuju tu temu. I, na primjer, Ariana Huffington je pokrenula Thrive Global, koji je ono počeo kao startup, a sada je kompanija koja se bavi temom well-being at work. I shvatila sam da na našem tržištu niko o tome ne priča, i mi nemamo ovdje našu Arianu Huffington ili naše ljude koji će pričati o temi kako se osjećaš dok radiš i kako si, a ne kako je na poslu i u kojim si projektima i šta sad radiš, jer mislim da je mnogo važnije da se mi osjećamo dobro nego da samo dobro radimo svoj posao. Tako da, eto, iz nekog mog ličnog iskustva i iz toga što sam ja mnogo naučila iz te oblasti, želim da drugi ljudi imaju kraći put i da brže i ranije nauče da može da se radi drugačije, da možeš da postaviš granice, da ne moraš da naporno radiš i mnogo radiš da bi bio uspešan i da bi mnogo zarađivao, nego da može i drugačije. Hvala ti puno ovo što si podelila, da radiš jednostavno u toj strasti, i to je ono što se i videlo, jer pratim, moram da kažem da pratim, odigla sam svaki. Odlično, atmosfera mi se dopada, moram da pohvalim to. Odlično vodiš, i svi tvoji dosadašnji gosti su fenomenalni, i ja sam dosta toga naučio, moram da priznam. I ja moram da te pohvalim da ja vodim beleške iz tog podcasta, neke crtice. Ja volim jednostavno što mi koristi da imam pokraj sebe, i hvala ti puno što
eto, bar meni koriste i vodim crtice, tako da, da znaš da dopire i sa druge strane i hvala ti puno na tome. Hvala i tebi, baš mi je drago. Ja zapisujem ovaj sve što, što korisno čujem i naučim od drugih ljudi, tako da baš mi je drago, baš lepo. A meni sad još to više koristi, što i ti zapisuješ, tako da, znači da sam na dobrom nekom putu. Moje sljedeće pitanje jeste, koji savjet bi dala budućim mladim preduzetnicima? Eto, ovo je jedno pitanje, zato što ja uskoro planiram stvarno da se bacim u preduzetničke vode, da ostavim osmočasovni posao. Jednostavno vidim da to ne ide, ne ide kod mene. Jednostavno želim da se bacim u potpunosti na pčelarstvo i u potpunosti na jedan segment ovog našeg biznisa zajedničkog. I jednostavno vidim da više nisam u onom kalupu, ne mogu da, ono, da imam, da mi neko odredi 8 sati, jesam možda još uvijek mlad, možda tek imam, nemam još to iskustvo što se tiče 8 sati, ali već za ovih koliko već dugo radim, jednostavno osjećam da me nešto uče da prekinem i da krenem u taj rizik, ono, mi smo, mislimo da imamo neku, da imamo neku slobodu i da neku sigurnost na poslu, međutim, s obzirom da ja volim te edukacije i siguran sam da to ipak nije to i da ne trebam sigurnost da tražim u osmočasovnom, nego da radim upravo ono što volim i što me ispunjava. Pa eto, možda meni neki savjet, a možda i savjet budućim studentima i nekim ljudima koji žele da pokrenu nešto sopstveno. Ti si mi veliki uzor, to sam ti i rekao i jednostavno nemam reći. Tako da nemam reći koliko si mi veliki inspirativac za, za tu odluku da donesem. Tako da ako može neki savjet. Jako bi mi značilo. Hvala ti, nisam, ne znam da li sam ja najbolja osoba za, za savjetovanje o preduzetništvu. Ja sam učila usput i učila sam, nisam imala ni iz porodice primere, nisam, krenula sam i onda uči i hode i uči usput. Mislim da je definitivno potrebno i da je mnogo korisno okružiti se sa ljudima koji su slični tebi, i to je slični, na primjer, ako želiš da postaneš preduzetnik, okružiti se drugim preduzetnicima, jer onda možeš da i kroz razgovore vidiš koji je mindset, jer sve kreće od mindseta i od načina razmišljanja, onda možeš da vidiš i koji su možda neki njihovi početni problemi sa kojima su se susretali, gde su se oni saplitali, pa da ti to preskočiš, i prosto može da te i motiviše, zato što kad vidiš da može neko drugi, onda vidiš da možeš i ti. Tako da definitivno ono, biti u pravom okruženju i biti dosta strpljiv i uporan, s tim što naravno treba ispitati i biznis model i vidjeti da li na tržištu to. Mislim, ja nisam osoba koja voli baš prevelike rizike. Ja rizikujem donekle, ali nekako kontrolisano i rizikujem tako da, mislim, ja sam na primjer prvo radila full time za nekog, pa onda part time za nekog, pa onda tek kad sam dobila dovoljno klijenata da mogu i to part time da pustim, ja sam pustila, pa sam prešla skroz da radim sa klijentima i sa svojim timom. Tako da nisam ono kao sad ću ja, preko noći mi je došla odluka, sad ne, dosadio je posao, sad ću postati preduzetnik i dam otkaz i odem, nego je to nekako išlo postepeno, korak po korak, i na taj način je taj rizik bio manji, ja sam uvijek imala prihode i mogla da živim na način na koji želim. Ali, mislim, ne znam, ima ljudi koji rizikuju, verujem da ako više rizikuješ imaš vjerojatno šansu i više da dobiješ, to nije bilo za mene, ali svako treba da vidi šta je za njega, sa čime je konforan i da to da traži i savete i da skuplja znanje i da se okruži ljudima koji će da ga motivišu, inspirišu i pomognu u tome. Hvala ti puno, ovo mi jako znači, pogotovo što dolazite od tebe i možda nisi tu za savjetovanje, kao što ti kažeš, ali meni jako znači da čujem bilo šta od tebe, jer jednostavno, kažem ti, možda svaki put, jako cenim tvoj rad i jednostavno si me inspirisala i zato sam i oslovio ovaj podcast možda putem uspješnih, da čujem razne ljude uspješne, kažem šta je ono uspješ za mene, a da radim posao koji volim i ono što mi ispunjava, i da čujem od vas svih mojih sagovornika kako vi razmišljate, kakav stav imate, i u potpunosti se slažem sa svim onim što si rekla.
i jednostavno ja ću se potruditi tako da polako rizikujem i ja na pauzama, osim što jedem, radim i na svojim ciljevima, ne gubim ni minut jer stvarno uživam u tome i drago mi je što sam okružen upravo ovim podcastom sa uspješnim ljudima i hvala ti puno što si podijelila taj veoma važan savjet, moram da kažem, sa mnom i sa svima nama. Eto, jeste, podcast je odličan način da isto prikupiš dodatne informacije, tako da samo naprijed. Kako si počela da se baviš marketingom? I otkud tolika ljubav prema marketingu? Pa, završila sam novinarstvo jer mnogo volim da pišem i pišem svoj blog već dosta dugo, pa sam onda počela i newsletter i onda je trebalo sad da vidim šta mogu da radim i da od toga živim, a da to ne bude novinarstvo zato što nisam željela da budem novinar i nisam, ta profesija u našoj zemlji nije previše zahvalna. Iako imam mnogo prijatelja iz medija i mnogo ih volim, ne mislim ništa loše o tome, samo meni to ne odgovara i ne bih se time bavila. Sa druge strane, jako volim psihologiju, jako učim o psihologiji, jako sam različite treninge prolazila i prolazim i dalje. I onda sam negde spojila tu ljubav prema pisanju i prema komunikaciji i psihologiju, a to sam idealan spoj sam našla u zapravo marketingu. I dobar deo karijere sam se bavila PR-om. Što je, da kažem, možda neka druga strana novinarstva, samo sa strane kompanije, ali zapravo me mnogo više interesuje digital zato što je merljiviji, zato što je konkretniji, zato što ima više mogućnosti, tako da sam se i tu dosta edukovala i u praksi prošla svašta, tako da sam sada, dakle, negde i u digitalnom marketingu i dalje radim PR po potrebi i za klijente kojima je to potrebno, ali u svemu tome koristim psihologiju kao osnovni alat jer inače pravimo kampanje zato što nam možda lepo zvuče i sad mi je nešto palo na pamet, a mnogo smo sigurni da će neka kampanja da ima dobre rezultate ako odradimo neko istraživanje, ako vidimo kako se ljudi ponašaju, ako upoznamo ciljnu grupu, i onda mogu da sa mnogo većim samopouzdanjem predstavim i pravim kampanju za koju mogu i da garantujem neke rezultate. Ja sam čuo jednom prilikom, kad sam određivala svoju ciljnu grupu za svoj brand, čuo sam jednom prilikom, ako si kao za sve, onda nisi ni za koga. I onda sam se dvoumio, ko je moja ciljna grupa, rekao, i onda vidio sam da jednostavno bez svoje ciljne grupe ja ne mogu da idem dalje. To me je kočilo dugo, baš dugo i borio sam se sa tim, moram da priznam. Ja sam mislila da je to neka izmišljotina, jednostavno postavljaš med, to je to, na pijaci, u svojoj radnji, jednostavno prodaješ ljudima koji žele med. I ja moram da se složim, dok nisam definisao svoju ciljnu grupu, bukvalno je to bilo neki spisak ogroman, ja sam se predao maksimalno i tek tada mi je dovelo do veće neke rezultate. Tako da, da li je to tačno, ako si za sve, onda nisi ni za koga. Jeste, to je vrlo tačno i vrlo često klijenti kad počnemo da radimo, oni kao bi sve samo i što više, što više novih klijenata, što više prodati, ih prodajemo svima, ali zapravo ne možeš da prodaš svima i onda je sad sa jedne strane to poznavanje tvog proizvoda i šta je unique value proposition, to je jedinstvenost tvog proizvoda ili tvoje usluge u odnosu na sve ostale usluge i proizvode koje postoje, koji su slični ili isti. To je jedna strana i druga strana je onda ti kroz to već vidiš da onda po toj svojoj jedinstvenosti ti si za ovu određenu grupu koja će radije izabrati, ne znam, tvoj med, a neće izabrati ovaj drugi med jer je tvoj baš, ne znam, specifičan po tome i onda vidiš koga targetiraš. A kad se, na primjer, pišu svi tekstovi, landing stranice i generalno sve ti tekstovi koji za cilj imaju da nekog konvertuju i da nekog prebace iz zainteresovanog u tvog kupca ili pretplatnika ili korisnika, jako je važno da se dobro poznaje ciljna grupa, da znamo šta su njihovi problemi, šta ih muči,
zašto oni to traže, koje reči oni koriste, jer oni kada vide i kada nešto čitaju i kada vide da ih druga strana zaista razume i da to zaista jeste za njih, to dosta gradi poverenje i onda odaberu da, da nas pozovu ili da se prijave ili da kupe, da kupe od nas. A ako pišemo onako opšte i svima, onda ovaj, neće da se niko zakači za to. Hvala ti puno ovo što si prenala svima nama, a to sam isprobao i nije mi dalo rezultat kad sam pisao za sve. A bukvalno tada je bilo ono nulta, niti reakcije, niti šta, kada sam počeo o čemu oni razmišljaju, a ono bilo je, Aleksandra, otkud ti znaš o čemu oni razmišljaju? Tada imaju interakcije, tada sam shvatio koliko stavi poznavanje ciljne grupe, nešto što treba da se bavim pre nego što krenemo uopšte u temo. Pa nije ni lupi, nego pitaj. Mislim, treba da se razgovara sa ciljnom grupom. Šta te najviše ispunjalo u tvom poslu? Ovo mi je jedno od omiljenih pitanja. Moram da pitam. Da, pa ja volim da pričam. Klijenti sa kojima radim imaju zaista lepe priče, imaju uspešne biznise, imaju proizvode koji pomažu drugim ljudima ili usluge kojima pomažu drugim ljudima. I onda ja ceo svoj posao vidim kao neko ko će, da kažem, da širi dalje i da deli dalje, da se što više čuje o nekim dobrim stvarima koje neki ljudi u nekoj kompaniji rade. I na taj način nekom pomognu, nekom nešto reše. I to je ono što me najviše ispunjava. Kada imamo te dobre priče, kada napravimo dobre kampanje, naravno i kad imamo ono dobre rezultate, ali rezultati su nekako posledica. Ako samo radim za rezultate, a ne uživam u procesu, onda mi to nije dovoljan užitak. A i da bih imala rezultate, moram da baš dobro odradim ceo taj proces. Tako da samo to ono upoznavanje klijenata, pričanje njihovih priča, pronalaženja načina kako da nešto ispričaš na način koji će biti jako zanimljiv i privlačan ciljnoj grupi, koji će ih natjerati da zastanu negde, kliknu, nešto čuju, neku akciju naprave, je ono što me, na primjer, najviše motiviše. Hvala ti puno što si to podelila. Znači, još jednom ono, da voliš svoj posao i da i ti vidiš inspiraciju u tim drugim ljudima i hvala ti puno što si uopšte tako nešto pokrenula da čuju i ostali uspešne priče drugih ljudi. Naprimjer, meni ono su u početku pričali ne možeš ovdje ništa napraviti, hajdi dalje, idi u inostranstvo, tako to, ali ne, ja sam se ipak odlučio da pokušam, bar da pokušam, jer većina ljudi ne pokuša, samo kaže tamo negdje je bolje i uopšte se ne slažem sa tim njihovim stavom. I jednostavno kad vidim tako ja priče drugih i kada sam čuo tvoju priču, toliko ste mi inspiracija svi vi da ipak, bez obzira što je selo, da je selo može da se napravi odlična priča. Jeste, naravno. Mislim, verujem da nije lako ni u inostranstvu, a to je prosto ono individualna stvar, tako da gde god da neko nešto pokuša, treba tu i vremena, i znanja, i veština, i ljudi, i pomoći, ali ništa nije nemoguće gde god da sam. Što imaš da nam kažeš u ulaganju u marketing, ako želimo da pokrenemo nešto svoje? Da li je marketing možda ključna stavka za postizanje nekog boljeg rezultata i vidljivosti samog proizvoda i usluge na tržištu? Cijela kompanija, bilo da je mala ili velika, je jedan organizam. I to ti je, znaš, kao kada ne možeš ništa ni samo sa marketingom, jer, na primjer, ne postoji, makoliko da je dobar marketing, ako je proizvod loš, neće biti rezultata. Ali makoliko da je dobar marketing, ako posle sales nema dobre procese i te lidove koje marketing dovede, oni ne može da konvertuje ili ima negde nešto štucta u celom tom procesu, onda opet neće biti ni dugoročno dobri, ni dobri rezultati. Tako da svaki biznis je organizam i mora da se posmatra kao celina. Marketing je tu neizostavan zato što i neophodan. I većina kompanija, naravno, ono kad krene u početku, nemaju tolike budžete za marketing, ali vrlo brzo kada krene da zarađuju, shvate da bi ono trebalo bar 10% svojih prihoda da
da ulažu u marketing da bi mogli da rastu, razvijaju se, grade svoj brand i slično. I sad opet to zavisi od toga da li neko hoće da gradi brand ili hoće da ide na neku, kakav je biznis model i od različitih drugih pitanja. Ali generalno ne bih mogla da kažem sad, zato što se ja bavim marketingom, da je on najključniji, najvažniji u celom biznisu. On je prosto jednako važan kao prodaja, kao delivery, kao proizvod, kao ostali delovi kompanije. Znači, ako sam te dobro razumeo, to je kao organizam koji mora da se ne bazira samo na marketing, već i druge stvari, bitan je kvalitet samog proizvoda i sami proizvod i sve ono ostalo. Kao kad bi ti neko pitao koliko ti je važno, ne znam, srce u odnosu na bubreg, u odnosu na pluća. Mislim, ok, kao možda bez srca ne bi mogao da živiš bukvalno, ali znaš, opet kao imao bi velikih problema, iako nemaš bubrege ili ono, ako nemaš pluća ne možeš da dišeš i sve, tako da nije, baš je cela kompanija je, i to što je veća, to je više stvari utiče na sve, tako da definitivno treba se posmatrati kao organizam i ništa ne bih rekla, ovo je manje važno, znaš, kao nema veze, pluća su mi nebitna, mislim, sve je bitno. Hvala ti puno. Šta možda, koji je tvoj glavni učitelj, od kog si najviše učila i koji ti je bio glavna inspiracija? Svi mi imamo neke svoje inspirativne ljude i ljude koji su nas nadahnuli da krenemo na nekom putu. I moji su isto neki učitelji, od Joe Dispenze pa nadalje. To su oni ljudi koji su uticali da ja prebrodim jedan veoma bolan period i onako, tako da sam od njih najviše ukrao finih ideja i koje su meni znatno pomogle. Pa siguran sam da i ti imaš svoje učitelje i koji je tvoj glavni neki inspirativac. Da, pa ne bih mogla da kažem samo jednu osobu i mislim da nije dobro da imamo, da bilo koga idolizujemo i da posmatramo kao da je neka osoba iznad svih drugih i da pripisujemo bilo kome ta neka mnogo veća svojstva koje oni imaju. Ali definitivno, na primjer, ljudi o kojima sam dosta čitala i čije knjige sam čitala i koji su dosta uticali na mene i moj način razmišljanja su Tim Ferriss, onda Rihanna Huffington, onda Richard Branson, Vishen Lakhiani, Elon Musk, mislim, njegova autobiografija je super, mada ne slažem se skroz sa celim, mislim, naravno, ne slažem se uvek u potpunosti ni sa jednim od njih, uvek i svako ima neke stvari koje ono, u kojima je odličan i kojima briljira i ne, a mislim kao i svako od nas individualno. Ali definitivno su to, da kažem, ono, svetski lideri koji ono pomeraju i svet i nauku i stalno inoviraju i čine da ono, da se svet kreće malo brže i da imamo neke ono nove izume, nove stvari, drugačiji način kako kupujemo, kako živimo, radimo i ostalo. Slažem se u potpunosti sa tobom da ne treba da se izdvoji ipak jedan. I ja bih tu izdvojio još puno ljudi, ali jednostavno ono, kad te trema uhvati pred ovakvim sagovornikom, onda se ti izdvojiš za jednog. Ali imam i ja brdo tih ljudi od kojih učim i među kojima si i ti i tvoj podcast, kako si na postu, tako da i ti si tu. Naravno, mislim, i ja sam sad ovaj nabrala te kao svetske ljude, jer ja dosta čitam i dosta pratim inostranstvo i to je možda te moje razmene, sam nekako više okrenuta ka napolje nego kao ovde, a i tamo brže dođu i inovacije i drugačije se stvari rade, sve ono što je na tom razvijenijem zapadu kod nas dođe par godina kasnije, tako da ja volim da čitam i pratim šta se dešava tamo, ali svakako da i ovde na našem tržištu ima mnogo ljudi koje vredi ono i pratiti i od kojih vredi učiti. Mislim, ja dosta njih, ja to isto zovem u moj podcast i od njih učim i baš mi je drago da isto ja imam priliku da podelim nečije tuđe znanje i iskustvo sa ostalim ljudima. Hvala ti što si to podelila sa nama. Jednom prilikom na seminaru si pomenula NLP i koliko je NLP možda uticao na tvoj kvalitet života kao preduzetnika.
i koliko ti je pomogao možda u tom postavljanju ciljeva, komunikaciji, saradnji sa klijentima? Da, pa mislim, ne bih NLP nužno ono vezala za neki razvoj preduzetnika. NLP je bukvalno za sve ljude koji žele da unaprede, da sebe bolje upoznaju i da unaprede način na koji komuniciraju sa drugim ljudima. I vrlo je koristan. Mada opet treba, kao i svaka metodologija, kao i svaki kurs, kao i svaka oblast, ne treba sve uzeti ono u potpunosti zdravo za gotovo i primiti tek tako. NLP je vrlo, vrlo koristan i odličan je alat. Sa druge strane, naravno, ima i delova, bilo i modula koji meni nisu najviše odgovarali, koji mi nisu prijeli. Ja sam practitioner završila pre, ne znam, 6-7 godina, master sam završila pre par meseci. Practitioner je definitivno dosta korisniji, dosta praktičniji, master malo više ide u dubinu. I opet kažem, znači ima tu i delova koje ne prijaju svima i treba tu biti malo obazriv. Moj psihoterapeut objašnjava kako NLP je zapravo trening gde je neko uzeo iz različitih pravaca psihoterapije i sa različitih nivoa, različite delove i onda prosto napravio kurs od svega toga. I sada, mislim, ima tu dosta istine, zato što, mislim, i ona kaže kao ti učiš samo jedan deo, a ne učiš sve. I, na primjer, uzeto je nešto iz, ne znam, kursa za 8. razred, pa to učiš sad, pa onda učiš nešto za 5. razred, pa nešto za 3., pa nešto iz 1., pa nešto iz 7. I onda to možda nije nije, da kažem, ono uvek najidealnije sklopljeno, niti ti možeš da dobiješ sad celu edukaciju kao kada bi išao na psihoterapiju, ali da je korisno, apsolutno jeste. Ja moram da se složim sa tobom. Ti kad si spomenula NLP bila, ti si malo si me zagrebala površinu moje kože. Ja sam odmah pucao, bukvalno odmah u stanu tamo i istraživao sam malo. I moram da priznam da si ti jedna od osoba koja me navela da malo dublje razmislim šta je to i kakva je to metodologija. I ja sam odlučila da krenem sa tom metodologijom. Stvarno je dubinski proces, moram da se složim. I bukvalno treba dosta rada. I moram da priznam da je malo i naporna sama edukacija, jer bukvalno nekad budeš i umoran od samih tih lekcija, jer bukvalno prodiru duboko u tebe i skidaju, grebu one tvoje slojeve. I stvarno moram da pohvalim tu stranu i te metodologije. Što se tiče psihoterapeuta, zajedno sa psihoterapijom meni je dovelo do malo bržeg izlaska iz tog začaranog kruga. Tako da, hvala ti puno što si i ti, eto, jednostavno rekla tu vezu između psihoterapije i same NLP metodologije. Da, pa super. Mislim, baš mi je drago da ti koristi, s tim što ja uvek kažem, znači treba zadržati kritičko mišljenje prema svemu sa čime se susretnemo. Može li se desiti onaj uspeh preko noći? Možda smo se dohvatili te teme, ali često kad ono googlam ili tako, kažu uspeh preko noći nije moguć, tako to. Ja se slažem sa onim da je uspeh preko noći mogući samo ako se unazad godinama gradi svakog dana i sa tim se slažem u potpunosti, ali kakav ti možda imaš stav prema tome? Može li se uspeh preko noći? Već si odgovorio, da, to deluje kao uspeh preko noći, a obično je zapravo se nešto gradi i u nekom trenutku samo dobije mogućnost da eksponencijalno skoči i taj eksponencijalni skok se smatra uspehom preko noći jer se naravno ne vidi sve ovo prethodno što se godinama radilo. Ali istog sam stava kao i tim o tom pitanju. Bukvalno ono, ja mislim ono, uspeh preko noći, onda ljudi vide onaj ledeni breg, vide samo tebe gore, a ne vidi ono unazad. To je meni uspeh preko noći, ono santa brega. Yes. Sa kakvim izazovima si se najviše susretala tokom osnivanja Digital Wake-om? Možda, sa kojim najčešćim izazovima? Čisto onako nešto, to je ponovno ono, za preduzetnike. Eto, da, ipak dobro, prvo su ono bila naravno neka ono administrativna i birokratska pitanja i šta i kako treba i konsultacije i šta je bolje i koja forma i koja šifra delatnosti i ostalo. Ali da kažem, to je ono formalno i to je možda i najlakši deo.
A onda kad počneš da radiš, pa mislim, to su problemi, problemi, izazovi koje imaju svi preduzetnici na početku, a to je kako tačno da pristupiš prodaji svojih usluga, kako tačno da ih naplatiš i da kažem negde imaš ono opravdanje za cenu koju daješ, kako da nađeš u sebi samopouzdanje da kažeš moje usluge koštuju toliko i ne možemo da ih sad, nismo na pijaci da licitiramo i da to menjamo u prevelikoj meri. Onda kako da, ne znam, kako da se pravno zaštitiš, kako da napišeš tu ponu kako ona treba da izgleda, da li ima nešto ako izgleda ovako onda je bolje ili ako izgleda ovako onda nije, do koliko detalja ideš u kom delu, da li pišeš izveštaje, ne pišeš izveštaje, brdo ono kao tih nekih, da kažem, tema i sitnica, i kako da se postaviš u određenoj situaciji, kako da, ne znam, tražiš feedback i proveravaš ovo i radiš ono, prosto, i kako nailaziš na nove i nove situacije, tako se javljaju ta nova pitanja i onda uvek naravno bude najteže kad to radiš prvi put, a onda već kao kad radiš treći, sad već znaš, sad si profi u tome, to ide lagano. Tako da eto, mislim, to su te, mislim, verujem da su to stvari sa kojima se svako ko počinje da radi i da razvije svoj biznis. Da, to je ono, najlakše, pošto imam iskustvo iz knjigovodstva, najlakše da se odu APR i da se ispraviš, a posle vidiš šta ćeš. I to je ono što ja još jednom se slažem sa tim da trebamo unazad malo da razmislimo pre same registracije, šta je naš proizvod i da odredimo onu ciljnu grupu što smo se mi dotakli, i mislim da od toga i treba ipak krenuti, da pre registracije se ipak malo i ta druga strana sagleda pre nego što se opustimo u te neke vode. Kažem, to je neko moje viđenje, neko moje iskustvo do sadašnjih klijenata gde radim, pa eto, mislim, bukvalno je bila situacija, registruješ, a ne znaš ni šta prodaješ, ni ko si, ni koje je tvoje tržište, i brzo zatvoriš tu radnju pre nego što si je i otvorio. Tako da mislim da treba da se sagleda to drugo, i hvala ti puno što si podelila sve te... Da. I da to nije ona crta, preduzetništvo, to sam ja mislio, moram da se složim s tim, ali to je ipak onaj, kao... Dva koraka napred, jedan nazad, ali u kumulativu ideš napred. Tako je. I zato volim preduzetništvo, sam svoj vlasnik, samo to volim, znači i što radiš ono što ti voliš i što imaš svoje radno vreme, što imaš svoje klijente, i kažem, možda radno vreme čak i duže od 8 sati, što jeste sigurno, ali bar imaš neko ispunjenost i znaš zašto radiš, a onako nekako ograničen se. Nije preduzetništvo ni za sve ljude, i pogotovo danas kada dosta kompanija u ovom post-covid periodu ti omogućava i da radiš od kuće i da imaš tu, da kažem, veću fleksibilnost, tako da dosta se sada, da kažem, promenilo to tržište rada i okruženje, način na koji se radi u kompanijama, i postoje ljudi kojima je to definitivno ono manje stresno, manje se brinu, jer ti svakog meseca što god se desilo imaš platu, a kad si preduzetnik ti, ako ostaneš bez klijenata, ako klijenti kasne sa plaćanjem, ako se nešto desi, opet imaš ljude na koje moraš da brineš, što je malo, da kažem, stresniji način života, ali opet sve ima svoje prednosti i mane. Tako da svako treba da proceni sam, da upozna sebe i to da zna šta je uspeh za mene i šta je ono što ja volim i zbog čega ja želim da radim kao zaposleni u kompaniji, ili želim da radim kao preduzetnik, da razvijem svoju firmu pod ovakvim okolnostima ili pod ovakvom formalizacijom ili nekakvom drugačijom. Pa slažem se sa tim da nije baš tako za preduzetništvo, ali tu gdje sam imao slučaj upravo sa ocem koji nije želao da pokrene ništa svoje, nije imao svoje iskustvo, odnosno nije imao financije, nije imao mogućnosti, krenuo neku u drugu vodu, a grebalo ga je toliko da krene nešto svoje, i jednostavno nije želao da tu, kako da kažem, slobodu što je tamo imao, i mogućnost da jednostavno da rizikuje,
ja sam malo to modelovala od njega i rekao sam, pa ja ću da probam umjesto tebe, ja ću i na tvoj račun. Tako da me i otac samim tim postakao tim, jer on je imao mogućnosti, a ja vidim da sve radi za mene i koliko toliko ja pomažem, mislim ne koliko toliko, u velikoj meri pomažem, ali jednostavno da tim preduzetništvo ispunim svoj neki san, ali da ispunim i oče san i sa moje majke je želela da postane frizerka, nikad nije imala tu mogućnost. I onda sam došla u jednom periodu na samoj edukaciji, kada sam pohađala te razne edukacije, u sebi sam zamislila, rekao, oni svoje blatnjave ruke muče se, ali toliko žive za san, bukvalno moja majka, ono, kad se trenira, bukvalno uživa u tom postu. Da sam samo jednom prilikom, kad je ono bila korona, kada nije moglo ništa u mom selu, kad je bilo sve zatvoreno, samo sam rekao, majka, ispunit ću ti jedan svoj san. Ona je rekla, koji? Rekao, sad ćeš ti mene ošišati. Ja sam bukvalno zaseo, kupio mašinicu, a toliko je ono uživao u tome. Da sam samo ja rekao, Bože, zašto ona nije krenula sa ovim stopama? A onda kasnije shvatim da ona možda nije imala tu mogućnost i jednostavno sam je samo da nekim svojim ciljem zadovoljim i njihove potrebe i da, odnosno, da im ostvarim par maleti taj stan. Koliko je uživala, toliko je meni bilo radosno i ono, bukvalno je išle suze na oči, tako da. Eto, iz mog nekog stava, zašto ja želim samo da bar isprobam tu branu, zato što jednostavno moji su želeli, nisu mogli, sve čine za mene, pa ja na neki način želim da im se odužim, bar da ne da vide u meni neku osobu uspešnu, sada mi se dive, ne želim hvale, ne volim pohvale, hvale, ali jednostavno želim da vide da je moguće i da su stvorili jednu osobu koja želi da i njima vidi taj osmeh na lice. Tako da hvala ti puno što si dijelila to sa mnom. Mm-hmm. Da, hvala i tebi. Nešto mi se suši grlo, izvini. Da, i tvoja priča je zanimljiva, tako da lepo što i ti deliš. Naravno, uvek. Kako sebi i na koji način motivišeš? Ja u svakom podcastu naglasim to iz jednog razloga, zato što želim da vidim da li neka osoba jede Rafaela, da li neka osoba voli Rafaela. Do sada se nisam baš susreo sa osobom koja voli previše Rafaela i moj glavni motivator, pored ljudi inspirativni, jeste Rafaelo. I to je jedna nagrada meni i taj kolač obožavam da ga spremam, bio nezdrav, zdrav, volim da ga imam uvek pokraj sebe. Pa možda da li imaš ti takav neki motivator? Da, nemam, ne nagrađujem se hranom. Motivacija mi je najviše to što postavim, mislim i ti si spominjao stalno te postavljene ciljeva, mislim ja ciljeve ne postavim baš kao ono konkretne ciljeve, nego ih postavljam kao neki lifestyle, viziju životnog stila koju ja želim da živim. I onda mi je to nekako vrlo jasno i vrlo znam kako želim da živim, zašto i šta je za mene uspeh i šta mene čini srećnom. I onda je to ono što me vozi. To što znam da ono, sve što radim, radim da bih mogla da živim na taj svoj zamišljeni način koji meni odgovara i koji mene čini srećnom. Koji savjet bi dala ljudima koji slušaju koji zamišljaju? Ovo pitanje sam uvrstio samo iz jednog razloga, zato što znam da tuđa mišljenja itekako utiču na sve nas i upravo je sve krenulo da se ja bombardujem raznim pitanjima, ne idi tom smeru, to nije za tebe, mani se to posla, čoravo posla, nema hleba bez motike i tako to. I znam koliko je to uticalo na mene, sve dok nisam počela stvarno da radim intenzivno na sebi i da jednostavno osporavam neka tuđa mišljenja. Ja ne kažem da ne trebam da slušam, treba da slušam nečija mišljenja, ali od kojih mi je stvarno stalo, ali da ne slušam baš sva. Ali jednostavno volio bih ti da nam odgovoriš na to pitanje kako se ti možda nosiš sa tim tuđim mišljenjima i da li su stvarno bitna u nekim slučajima. Da, pa mislim da mi nesvesno smo dosta pod uticajem okruženja, kulture, naših roditelja, načina na koji bi trebalo da se žije život, zato što
tako žive svi, zato što tako se očekuje i tako je normalno kod nas i za ovu našu kulturu i podneblje. I dosta ti nekih stvari i odluka čak donosimo nesvesno, zato što znamo da je to ono što bi trebalo da radimo i što se od nas očekuje. Sa druge strane, ljudi koji rade na sebi i koji to idu i na neke treninge za lični razvoj, koji idu na psihoterapiju, oni znaju da je njihov kompas u njima i da jedino ono što vredi je ono što im njihova duša kaže i kako se oni osjećaju u vezi sa nekom odlukom, sa nekim pitanjem. Naravno, nije uvek, treba uzeti u obzir i druge ljude i ne možemo da budemo sebični i da odlučujemo samo kako mi hoćemo u svim situacijama, ali zapravo u većini situacija je skroz okej da poštujemo sebe i da stavimo sebe i svoje potrebe na prvo mesto i da umemo da lepo iskomuniciramo te potrebe, jer ako je onda drugi ljudi rade to, onda nema tih očekivanja, onda nema ja sam za tebe uradio ovo, pa sad ti za mene moraš ovo, a ja sam, pa onda ti sad nabrojim šta sam ja sve uradila za tebe, a onda ja sad očekujem, nego prosto je mnogo lakše živjeti bez svih tih očekivanja, gde sve i da ako uradimo nešto, uradimo zato što smo hteli, a ne zato što ću ja sad tebi sutra da kažem ja sam tebi nekad ovo, da bi ti sada meni nešto. Tako da definitivno postoji i moguće je, postoji način i moguće je izvući se iz tog vrtloga šta će ko da kaže i šta bi trebalo uraditi. Slažem se u potpunosti sa tobom. I kako jedan preduzetnik u 21. veku treba da razmišlja ako želi da uspe? Pa ne znam, nema odgovora na to pitanje, opet ti kažem šta znači da bi uspeo. Ja mislim da je važno da imamo tu mi fleksibilnost uma, da možemo da stalno učimo nove stvari, da preispitujemo, da menjamo mišljenja, da samo budale ne menjaju mišljenja, zato što kada smo suočeni sa novim informacijama, novim činjenicama, novim stvarima, skroz je u redu da kažemo nešto više neće ovako, nego će drugačije. I mislim da jeste ključ u tom stalnom učenju i u razvoju i u pitanju kako nešto mogu da uradim optimalnije, kako mogu to da uradim bolje, kako mogu sa manje resursa da postignem više, jer mislim lako je kad imaš neograničeno resursa, ali niko ih nema. Tako da ne bih mogla da kažem šta je to ono jedna stvar, jer opet kažem uspeh zavisi, ali ovo su neke, da kažem, univerzalne stvari koje bi trebalo svako da primenjuje i da radi na sebi. Hvala ti puno na ovom pitanju, odnosno odgovoru. Da li je bilo momenata možda kada si želala odustati? Zato što verovatno iz moje perspektive često ono želim da odustanem, ali nešto me kopka da ipak probam još jednom, pa odustanem, pa još jednom, pa još jednom. Da li si ti imala možda te oscilacije? Naravno. Svaki put kad je nešto teško ili ne ide ili je neka frka, ja se pitam šta mi je ovo trebalo i zašto lepo ne radim u nekoj firmi i da me baš briga, odradim svoje i gotovo, ovako moram i da se spremam i pripremam i radim ono pet različitih pozicija i pet različitih stvari u isto vreme, ali onda naravno vratim sebe na to zašto sam tu gde jesam i šta radim i šta je ono što je meni važno, pa me to zadrži. Često se šalim i sa ovom jednom koleginicom, da, to jest ona se šali kako ona treba da nađemo neki lakši način ili da nađemo neki, da se uz nekog obogatimo i onda se tu smemo i šalimo na taj račun, ali naravno nema ničeg lepšeg nego kada svojim radom i trudom postigneš nešto i kada si nezavistan i onda možeš da biraš sve i ljude i klijente i poslove i putovanja na osnovu onoga što želiš, a ne na osnovu onoga što moraš zato što ne možeš drugačije ili zato što je neka frka. Kada bi neko krenuo tvojim stopama, šta bi mu poručio? Pa poručila bi mu da ide svojim stopama i da nađe šta je njegov ili njen put i da onda krči taj put. I okej je da mi to skupljamo, što kažemo, ono, i znanja i savete i informacije od drugih ljudi, ali je jako važno da svako ono korača svojim putem, pravi svoju trasu i ostavlja taj svoj jedinstven trak koji ne može da ostavi niko drugi.
tako da, da to je to, da, da, da ostavi trag koji je jedinstven, zato što svako od nas ima što da ostavi svetu. Hvala ti puno ovo što si rekla, mislim meni pre svega koristi da i krenem svojim stopama, da previše ne modelujem na neki način drugi ljudi u potpunosti, već da imam svoje korake i put, ali da svakako slušam neke savete uspešnih ljudi, kao što si ti kažem šta je uspeh još jednom za mene, da radim posao koji volim i koji mi ispunjava kao i ti. Da li si se susretala sa izazovima možda ljubav prema sebi? Ovo mi je jedno od veoma važnih pitanja, pre svega zato što ja nisam imala ljubav prema sebi, ali sam primetio da dosta mladih ljudi u stvari polazi od te činjenice da uopšte nema ljubav prema sebi. Jednostavno ne voli sebe, a mislim da će jako da im koristi ukoliko nam ti kažeš da li si imala možda ti neke svoje izazove sa takvim nešto. Ljubav prema sebi. Ja, pa mislim da mi sami sebe u nekom trenutku krenemo da podrazumevamo, jer smo, jel te, stalno sebi tu. I da često znamo da budemo strogi, previše strogi prema sebi. I da, mislim, sad je i super što se na tu temu više priča, ima i cela ona brand samo nežno prema sebi i sve krenulo da bude javnije i da se više govori o tome. Što je super, zato što, da, mislim, često smo to i sebe kritikujemo i imamo velike očekivanja i često ne znamo, podrazumevamo, ako nešto uradimo dobro, to je okej, okay, kao to urađeno dobro, o tome ni ne razmišljamo, ali ako napravimo neku malu grešku, onda se opteretimo oko te greške, a zanemarimo sve one dobre stvari koje smo uradili. Tako da je tu isto jako važan proces osvestiti sve to i postati svoj sobstveni tapšač po ramenu i svoj sobstveni motivator i cheerleader, navijač, i da krenemo da bodrimo sebe. Ja sam, mislim da sam skoro baš i pisala u nekom newsletteru o tome, ima onaj super YouTube video gde Snoop Dogg se zahvaljuje na nekoj nagradi koju je dobio, pa sad se zahvaljuje, ne znam, njegovim partnerima, poslovnim saradnicima, ovim onim koji je pisao pesme, koji je snimao video i ostalo, koji je u njegovom timu, i onda kaže kao na kraju, želim da se zahvalim sebi zato što sam ja uradio sav ovaj težak posao, zato što sam ja bio uporan i izdržao i trudio se i radio i zato što sam zbog toga sada dobio ovu nagradu. Tako da mislim da svi treba da povremeno stanemo i potapšemo sve po ramenu i kažemo sebi hvala i bravo za sve što smo do sada uradili, a sigurno svakog dana radimo mnogo toga što je vredno pohvalno. Hvala puno što se ovo podelila. Ja veću da se potopšem po ramenu. Bravo, Aleksandre, što se skupio da si da pozoveš Anu da bude svoj gost. Kada bi mogla da se vratiš u prošlost, da li bi išta promenjala? Ne bi. Mislim, bilo bi zanimljivo, ima ona knjiga, zove se The Midnight Library, koja je odlična zato što zapravo govori o tome da si donao neku drugačiju odluku u prošlosti kako bi ti život bio skroz drugačiji. I onda zapravo po toj knjizi vidiš da ono kao nešto što si ti, to kao što misliš jao, trebalo je da, ne znam, tad uradim to, a ne ovo što sam uradio. I onda kad se ova osoba iz knjige vrati u prošlost i uradi to drugačije, onda to kao posledicu vuče još brdo nekih konsekutivnih daljih stvari, pa se onda ispostavi da možda je i bolje što se to nije desilo nego se desilo ovo što jeste. Verujem da se sve dešava s razlogom i ne bih ništa radila drugačije. Vrlo sam zahvalna na svim svojim iskustvima i svim greškama i svim ljudima i svemu što se desilo, jer je baš sve imalo neki svoj razlog i iz svega sam porasla i nešto naučila i shvatila, tako da ništa ne bih menjala. Delim u potpunosti isti odgovor, kao što si ti. Jednostavno, sva ta iskustva su me dovela do ovdje gdje jesam i mislim da nije postalo to što se i dešavalo, sigurno ne bi bio ovdje gdje jesam i gdje sa mnom stvari, koliko je stvarno rad na sebi, nije rad, samo rad, već je to nešto sasvim drugačije. Tako da sam ja zahvala na sve iskustva i u potpunosti delim tvoje mišljenje. Da li veruješ da se snovi ostvaruju ako dovoljno veruješ u njih? Ja sam sklon tome da
često pitam, zato što ja često pišem, često maštam, često živim u toj iluziji gdje ljudi kažu ne živi u iluziji, ali meni to prija, ja sam nešto toga već i ostvario, pa eto, cilj mi je da pitam da li ti veruješ da se snovi ostvaruju ako dovoljno veruješ u njih. Da, verujem da, da je vera neophodna i da ako ne verujemo, ne možemo to, ono, ako misliš da možeš, možeš, a ako misliš da ne možeš, ne možeš. Ali sa druge strane isto verujem i to znam da jedino akcija vodi ka reakciji, tako da to samo ja verujem i sada sedeću ovdje i mnogo jako ću da verujem, neće ništa da, da iznedri samo od sebe, nego je potrebno da uz tu veru, jel te, uložimo i neku, neku akciju, verovatno nekoliko akcija u nekom dužem vremenskom periodu i onda možemo da ostvarimo sve što želimo. Apsolutno, bez akcije nema rezultata. Kakvi su ti planovi možda za neki naredni period? Ja, pa planovi za naredni period su mi da putujem. Ja sam ovaj svaku godinu ja, to mene drugarica često me izezio, jer ja za svakoj godini nađem neku ono kao reč koja mi je, koja će da mi obeleži tu godinu i koja je ja, moja namera za ovu godinu i ono reč, nešto čemu posvećujem, mislim ne posvećujem, nego da bukvalno namera za ovu godinu je, i onda kažem ono, nađem neku reč koja treba da mi obeleži tu godinu. I prošle godine ta reč je bila zabava. Zato što sam ja neko ko je ono, kao devica u horoskopu, kao neko ko je vrlo odgovoran, ja sam sve po pravilima, sve po PS-u, sve mora, sve, mislim, i toliko, samo i sebi sam stvarala pritisak da sam rekla ne, to nije život, to nije, ne mora tako, može drugačije, i sada ja sebe izvučem iz toga, jer to je proces i treba vremena i ne možemo da se promenimo preko noći. Ja sam sebi rekla, ovo će mi bude godina za zabavu i jedini kriterijum da li će nešto da pristanem da radim ili neće, bit će da li je to zabavno. I tako sam ove prošle godine se zaista stalno zabavljala i tako sam ubacila i zabavu i humor i sve. A onda sam ove godine, to zazivim i drugarice, da kao ja ništa ne odbacujem. Sad ove godine ja nastavljam sa zabavom jer ne bih da to pustim, sviđa mi se. Ali onda sam ovu godinu, pošto je konačno, hvala Bogu, se sklanja ove COVID ograničenja i mislim, nadam se sva što se dešava u svetu, nadam se da će da se to ludilo uskoro završi. Ali ja tako volim da putujem, mene putovanja baš čine živom i tako mi ono i otvaraju vidike i ja se lepo osjećam kad sam negdje i kad sam u nekim novim mjestima i kad negdje sam po prvi put i nešto gledam ono svežim očima, da sam rekla ovo će mi biti godina za putovanje i to da vidim neka nova mjesta, new places, new faces. I to su mi planovi u narednom periodu, mislim sad da ti si možda mi pitao koji su planovi na poslu, ali ja sam opet tog uverenja da posao nije život i da je život mnogo više, posao je usput i radi se i širi se, hvala Bogu, i to sve napreduje, ali baš ne želim da budem neka od onih ljudi koji samo priča o poslu i šta se dešava i non stop je u tome, nekako gledam šire i više, tako da za naredni period mi je plan da putujem i već sam pozakazivala i bukirala silna putovanja. Krećem, što ja kažem, u turneju po dijaspori, pošto imam dosta prijatelja, što je, mislim, i dobro i loše, koji su emigrirali. Tako da svi koji su me ikad zvali da ih posjetim, idem da ih posjetim, samo im se javljam. I onda i ostalima kažem da ako me zovu iz kurtoazije, da to ne rade, zato što se ja zaista odazovem i zaista odem. I tome se jako radujem, pogotovo zato što ono, mislim, to ću naravno kombinovati sa poslom i neću uzeti ono neograničeno slobodnog vremena, ali po neki produženi vikend, po neka nedelja, i onda se to lepo uklopi, tako da to su mi planovi. Oko kojih sam najviše uzbuđena, naravno, ima još svašta. A za te planove sam mislila, nisam više zvore poslovne, tako da si mi dala odličan odgovor. A ja ti želim puno uspeha u tvojim putovanjima, novim znanjima, novim iskustvima, novoj zabavi, novom druženju. Želim ti puno, puno uspeha. Kada budeš u prilici, nekad, eto, imaš poziv od mene, poseti, da probaš neki specijalitet iz našeg kraja, sigurno sam da... Neki med. Neki med, ali nešto i više od mene, ima dosta toga. Tako, eto, kad budeš u prilici, dobrodošla si, da jednostavno vidiš i
i taj naš krajčić da vidiš gde je lepo mesto, gde mnogi ljudi zanemaruju i gde ima toliko toga da se iskusi. I veruj mi, kada budeš dolazila, to će ljudi da se ono, jer moji veoma vole druge ljude i prvi put sam pozvala i Stefanelo ove godine da dođe kod mene. Bukvalno su izdajali sve na stolu što su imali, gostoprimljivi smo i volimo druge ljude da poznajemo, tako da eto, dobrodošla si sa bilo kim, eto, da posjetiš u moj kraj i naravno, tega meda mislim, možda nešto više, to se očekuje. I moje zadnje pitanje za ovaj jeste podcast, jeste gde ljudi mogu da te pronađu možda, kako da stupu u kontakt sa tobom, ukoliko žele možda da doprinesu svom projektu, isto kao i mi, ili jednostavno možda neko želi saradnju vezanu za marketing, jednostavno eto te informacije, ja ću te informacije staviti u opisu videa. Važi, ja sam na društvenim mrežama, na Instagramu najviše i na Facebooku sam i na LinkedInu, sve je updateovano i sve tu. Nekad će možda često koliko bih volela, ali dovoljno podelim novosti. Što se tiče firme i pomoći u vezi sa marketingom, komunikacijama i poslom, sajt je www.digitalway.rs, to je digital way kao put. .rs i moj blog je www.anabrzaković.com. Tako da tu povremeno pišem, opet ne često kako bih želela, ali dovoljno da svako malo ipak ima neki novi tekst. I ja se baš radujem da se povežem sa svima koji i tebe slušaju i prate. A vama korisne savete, deliš na newsletter, sajt je fenomenalan. Iako mi se sviđa to što ima svoj tok, što nema ono sve na gomili, već moraš malo da scrolleš da vidiš vrednost koja je dole, tako da sviđa mi se kako to ide i odličan sam u svom poslu i siguran sam u to. I moja onaka lepa poruka za kraj, da li imaš možda neku lepu poruku za kraj? Dosta toga smo već rekli, samo bih rekla da je jako važno to da budemo svoji i autentični i da upoznamo sebe dobro, jer onda ćemo znati, onda sve bude mnogo lakše. Kad znaš sebe, znaš to šta je uspeh za mene, šta ja želim, gde ja hoću da stignem, sa kakvim ljudima želim da se okružim, kakve iskustva želim sebi da priuštim, tako da to mi je neki, eto, možda savjet koji bih izdvojila. Hvala ti puno što si bila moj gost u petoj epizodi podcasta Putem uspešni. Jako sam uživao, prenala si izuzetne vrednosti. Kada budem ceo ovaj podcast editovao, to je samo da ubacim neke segmente, prvo ću to da zapisati i mnogo mi je drago što sam te upoznao, što sam skupio hrabrosti da te pozovem i što sam mimo treme imao tu čast i zadovoljstvo da je prevaziđem koliko toliko i da jednostavno popričam sa tobom o ovim nekim bitnim stvarima i hvala ti puno što si bila moj gost, jako mi je prijatno. Hvala tebi. Da, hvala i tebi na pozivu i nadam se da će biti korisno tvojim gledalcima. Sigurna sam da hoće i kad ti budeš u prolazu, na vrati, na mene. Se to govorili. Jasno. Hvala ti puno i to je to. Hvala. Hvala i tebi. Ćao. Ćao.